Može? Anders, poslednji dan festivala, da li si umoran? Da, jesam, jako sam umoran, ali ne toliko kao ostalih koji su radili na ovom festivalu. Mislim, to je deveti dan festivala, evo, približavamo se, već je prošlo 17, 18 programu, u stvari još imamo dva u glavnom programu, evo, sad će početi Desire Akademija, za koji minut, ogroman posao smo napravili. I takav je i utisak, vidim po ljudima da su onako dosta s jedne strane iscrpljeni, a s druge strane srećni da je ovakav jedan festival iza njih. Nije možda baš neadekvatno vreme da rezimiramo 10 godina, ali evo da se osvrnemo samo na ovaj Barbarikum. Da li smo videli dovoljno barbarstva na sceni u odnosu na ono što nas okružuje? Pa ja mislim da se mi bavimo 10 godina raznim nekim ljudskim, društvenim, društveno-političkim i pozorišnim problemima koji jeste predstavljaju određeni nevarvarske momente u našem življenju, ali svakako u najboljem smislu, ako tu reč, recimo varvarstvo, možemo koristiti, znači kao koncept koji ruši određene konvencije, koji se bavi iskrenošću, autentičnošću, onda možemo govoriti sigurno o tome da je Desire je postavio svoj kamen temeljac, da je učinio stvar. Pa eto, mislim, ako pogledam unazad za 10 godina, ali smo insistirali da se ne bavimo nekom retrospekcijom ove godine, da nije to sad neki jubilej i tako, ali imamo lepu izložbu i ako pogledamo unazad ili posmatramo tu izložbu, ipak možemo reći da ljudi koji su gledali i pratili Desire festival kroz 10 godina mogu da se pohvale sa jednom ozbiljnom iskustvom savremenog teatra. I čini mi se, možda ne samo iz savremenog teatra, nego uopšte i kulturoloških impulsa koji primamo kroz Desire festival, bit ću slobodan da kažem da verovatno u Subotici, u istoriji Subotice nije bilo toliko značajnog serijala kao što je ovih proteklih 10 godina sa toliko značajnim i drugačijim izrazom. Upravo na pozornici možda, koja je toliko dobro savršeno igralište. Pa dobro, ne bi se sad usudio da se bavim istorijom, ipak tu možemo istaknuti i drugi deo 80-ih kada je Ljubiša Ristić radio u Subotici. Ipak su se dešavale vrlo značajne stvari na sceni i tako dalje, ali ja mislim da, evo, samo posmatrajmo da izvadite iz poslednjih 15 godina istorije, kulturne istorije grada, regiona, Subotice, kako god želite, pozorište Kostolani ili Desire festival. Samo da izvadimo to i da pogledamo šta ostaje. Mislim i na to da smo mi svesni toga našeg uticaja na okolinu, bez obzira da li to neko priznaje ili ne priznaje. Znači, evo recimo slučaj pozorišta Kostolani kada svi govore ili rade predstave, što smo mi već mnogo ranije počeli raditi, svi se ponašamo kao da je to uvek tako bilo. I onda je dovoljno pitati, ali dobro, zašto vi niste to napravili pre 10 godina? Dobro, ali to je sad, glupo je pričati o ljudskoj sujeti, nije ni bitno. Ja mislim da dobro, mi utičemo na okolinu i okolina na nas svakako. Za doktora Fausta, doktor Faust je, ja mislim, je predstava kao i svi ostali. Moje predstave sad da rangiram koje su bolje ili nisu, ne, ali eto, to je nastav jednom sa jednim ansamblom koji je spreman da se požrtvuje, kojim ima vrlo dobru saradnju, ali uglavnom sad ne bih to izdvojio sad od drugih predstava. Činjenica da je to meni isto jedna vrlo važna predstava, zato što meni je bilo značajno da mogu da i pričam određenu priču kroz taj materijal i da dovedem ceo taj neki dramski ansambl do tog performativnog, ili oni mene, savremenog izražaja. Da to postane onako pozorište u datom vremenu i prostoru u najboljem smislu reči. Dobro, i da te zamolim, ako možeš na mađarskom, samo jednu vrlo kratku. Možda sam ja jedno potpitao. Ajde. S obzirom da je 10 godina imali smo retrospektivnu izložbu, da li možda planirate nešto, znamo da je pozorište umetnost ovde i sada, ono tipa knjigu, ono grafiju, potpunik?
Pa to planiramo odavno, ne bavimo se time, prvenstveno se bavimo daljim razvojem festivala i daljim organizacijom samog projekta Desire Central Station. I možda će doći trenutka kada ćemo se ono, gledati nazad i pokušavati to sastaviti u nekom sociološkom kontekstu, ali nije nam to nikako prioritet. Prioritet i dalje je to da imamo jedan živi uzbudljivi festival koji se tiče i sve nas i ljude koji to prate i gledaju. Suvalo to čak malo ja ne bih zelo su hit na pole uravite sa pokonu. Da, suvalo, suvalo u ljudnosti. No, ne, ne znici još u raju. Kilecina, ima pijak od festivala, mi hit, film program u tom Hadra, u Djetina Tridu Tešperu i Beše i Lajba koncerta. Hati Ljuri, ja še mungo u Tavaju, nima je na nju fara, ta piše Dezen Jeze Ljuri, Jeze Kuzeš, Ljuri fara čak. Apsolut Latoga Kukota Festival, Nime Jeđin Kerkert, legtöbb 90%-ban már ugye 10 nappal a fesztivál megkezdés előtt, szinte mindenféle marketing nélkül sokkal később indult be a reklám. Egyszerűen évről évre arról győződünk meg, hogy ezt a fesztivált csinálni kell. Nagy erőt ad az a közönség, ahogy visszajelz, illetve jön és követ és kommunikál velünk. De nem azzal akarok foglalkozni, dicsérem magunkat, hanem egyszerűen örülünk annak, hogy ezt sikerül újra és újra összehozni. Mindig van egy bizonytalanság, hogy jövőre, hogy lesz, mi lesz, mennyiből lesz, hogyan tudjuk megvalósítani, de én azt gondolom, hogy ez egy olyan 9 nap volt, ahol valóban fontos dolgok történtek a színházakban, színházzal kapcsolatos dolgok, illetve a színházon keresztül fontos társadalmi, politikai, emberi, filozófiai kérdésekkel tudtunk foglalkozni. Köszönöm.